si bre dosad? Kada imaš džugumu u stomaku? A zdula se bešikan nećeš. Pa ti dam jedno Ne, ja da ti dam za rešu. Pojedam Winstonima da pušimo. Dete, daj taj upaljaš. Zavoljujem puno. Boga ti, kako ti isteralo ono kod kostin dub. Dobro, Boga mi kako ima, nisam ubacao džubre, nisam dobar. Ali ovo moje u Arnoldsko groblje, moje srljivo, ništa nije bacio. S manica mori tamo neće, Neće. ne se isplati, Boga mi ne. 3 put sam mu bacao džubre. Ne. Džan. Ništa. Čekaj. Ništa. S koma si vršio tako ti Boga? Sovjet za romane dobrog nije loš. Ajde, drugar, Živi, živi. Ajde idem ja doma. Što ćeš doma, drugar, Koran? Idem na predavanje. A predavanje sad u pola noć, Boga. Moja žena. Ajde, sjedi tu, ići mi drži Ne, predavanje, ide. sjedi tu, bre. Ne. Sjedi, bre, drugar. Ne, počeja sam im duplo. Dupo. Drugar, da ti vratim ja onaj 2000 dinara što sam ti bio dužan.